Dobrodošli na moj kanal. Jedno pakovanje kora sam podelila na 4 jednaka dela, tako da ću imati 4 rolata po 4 kore. Ovdje imam višnje koje sam pomešala sa borovnicom i dodala malo aronije, a vi ukoliko želite možete koristiti samo višnje ili dodati neko drugo voće. Sada na prve 3 kore mažem mešavinu ulja i vode. Bitno je da prilikom uzimanja četkicom ulje i vodu samo malo promešate tako da se sjedine da biste uzeli podjednaku količinu i vode i ulja. I tako mažem na 3 kore. Na 4. koru stavljam voće i zatim dodajem šećer i griz. Uvijem u rolat i odložim u pleh. Možda će vam se činiti da je ovo mala količina voća po jednom rolatu, a vi naravno ukoliko volite možete povećati voće. Rernu sam uključila na 200 stepeni i kolač pečem oko 30 minuta. A za to vrijeme želim da vas pozovem da me zapratite na mom YouTube kanalu i ukoliko vam se ovaj moj video dopada možete ga lajkovati ili mi ostaviti neki komentar. Sada kada sam rasporedila voće po cijeloj površini kore, sipat ću i ovaj sok koje je voće pustilo i zatim posipam šećer i griz. Kada sam sve uvila, premazat ću svaki rolat sa mešavinom ulja i vode i stavljam u rernu da se peče. Ovako izgleda kada je gotovo i sada ću dok je još vruće ponovo premazati sa mešavinom ulja i vode i ostaviti da se potpuno ohladi. Po želji kolač možete posuti sa šećerom u prahu i ja se nadam da vam se ovaj moj recept dopada. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednom videu.